jadničku mali, kako si došla u tako loše stanje? Ne brini, Filomena, pomoći ću ti da ozdraviš. Kao usluga princezi koja je očigledno previše zauzeta da se brine o tebi kako treba. Sigurna sam da će princeza ceniti moju pomoć. O, bolje odmah da te stavim u krevet. Tako. Ovo je mnogo gore nego što sam mislila. Treba ti neki lek, odmah. Evo, Filomena, ovo će ti pomoći. Doktor Flutterša je to očekivala. Uvek uspe. Skoro uvek. Ništa ne pomaže bolje od domaće supe. Hajde, neće ti biti bolje ako ne budeš sarađivala. Vidiš? Ukusno je i dobro za tebe. Njam, njam, dolazi vozić. Čuga, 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 čuga. O, mila, ne brini, Filomena. Znam od čega će ti biti bolje. Čekaj tu, znam šta ćemo. Gledaj, Filomena, dovela sam ti pernatog drugara da te razveseli. I Hummingway je jednom bio bolestan, ali on mi je dozvolio da mu pomognem i vrlo brzo je ozdravio, zar ne, momče? Pozdravi svoju novu drugaricu, Filomenu. O, gledaj, mislim da mu se sviđaš. Sad si ti na redu, Filomena. Samo napred, možeš ti to? Dobar pokušaj. Znam šta će da pomogne tvom grlu, ovlaživač vazduha. Osvežavajuće. Kako se sada osjećaš, Filomena? Bolje? Znam ja još puno načina da ti pomognem. Ne brini, ozdravit ćeš. Šta kažeš na aromaterapiju? Topla kupka? Skalpel? Hiruška traka? Perje? Oh, Filomena, mislila sam da ćeš brzo da ozdraviš, ali pokušala sam sve što znam. Pogledaj samo, sad ti je još gore. Flutterši, samo sam htjela da svratim da ti se zahvalim puno što si danas ostavila tako dobar utisak na princezu. Šta si Celestin ljubimac straži ovde? Nisam mogla jadnička da ostavim samog, pa sam je povela kod mene. O, ne, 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 ovo je loše. Kako sam mogla da odem i ništa ne učinim? Ali ona nije tvoja. Ali morala sam nešto da uradim. I da nikome ne kažeš i bez traženja dozvole? Ali...
Znam da si imala dobre namere, ali moraš da vratiš princezinog ljubimca. Ali... Upravo si. Dobro, hajde da... Idemo. Ako požurimo, možemo da je vratimo da niko ne primeti da je nestala.